ali očekujemo možda još jedan period lošeg vremena, tako da ono što smo zasadili u jesen, a to su lukovice lala, one su već svuda po zelenim površinama u zemlji, očekujemo da naravno budu se već, da počnu da se pojavljuju i imamo pripremljen rasad koji će obogatiti već postojeće cvetne leje. To će biti u rasadniku, imamo pod plastenikom, smo pripremili jednu veću količinu viola, milovanke, koje inače cveće za prolećni rasad. Sa ovim lalama to će biti jedan period, posle toga idemo na sadnju letnjeg rasada sa više vrsta, imaćemo i neke novine, pa ćemo o tom potom kad krenemo sa sadnjom cvetnog rasada, onda ćete lično videti. Da, ono što obično kažemo, radnici vaše jedinice su vesnici proleća. Jesu. I nekako se radujemo kad ih vidimo na terenu i kada počnu ovi prvi proletni radovi. Nas ima i kad su zimske čarolije, pa onda budemo vesnici proleća, pa onda imamo zalivanje i sređivanje u letnjem periodu i tako. U toku godine, svaki dan, za radnike komunalce jednostavno je dinamika izražena, prirodna, lepa. U kakvom su stanju višegodišnje biljke, s obzirom da, recimo, ima dosta ruža stubastih koje ste vi tokom zime zaštitili, da li se to narušava ili ipak ste zadovoljni u nekom, kažem, procentu da je to sačuvano? U relativno pristojnom procentu su sačuvane, a dopunit ćemo ih. Bilo je tu lomljanja, bilo je nesavesnog ponašanja. Ovo što smo ih zaštitili za zimski period potpuno odgovara svemu i kompletnoj zaštiti. Kad bude još malo došlo vreme za uklanjanje tih džakova i tih sargija sa slamom, onda ćemo ih orezati i naravno prihraniti i pripremiti za period kada one treba da budu u punom cvetu. A ono što je nestalo, što su nam polomili, i one sadnice prema bolnici, i te neke ruže i tako dalje, ćemo verovatno morati ponovo da obnovimo i da vodimo računa između ostalog i o tome ko šta radi i kako radi, da edukujemo malo i građanstvo da se uključi u komentarima, u sugestijama, u zaštiti, jer mi smo ipak zasadili 850 sadnica visokih stabala, nije za podcenjivanje ni po tačkom razno, a sad je period kad treba da krenu sa listanjem i sa negom, samim tim i sa velikom pažnjom za očuvanje istih.